A ne, ne, ne. Pa ja mislim da je to bedasto. Evo, glatko i jasno. Pa ne treba o tome misliti. Svaki normalan čovjek misli da to samo budala može sada počet komadat Bosnu. Ko bu sad ponovo oče rat? To ona treba biti ko Švicarska. Tri kantona, tri narode, gotovo. Mislim da je to jedna dosta nebitna stvar. Pa šta da mislim, budalaština. Apsolutno nemoguće. Da je lud. Kratko i jasno da je lud. On je glup čovjek. Nek on dijeli Sloveniju na manje pa dijelove Sloveniju, pa da budu još manji. Kako će podijeli Bosnu? Pa je on lud. Šta bi poručili Bosancima? A ništa, nek se drže, nek se očuvaju tu državu ako mogu. Ne? Da se drže svoje politike i da sami odlučuju o svojoj sudbini, a ne da tu neko izvana to odlučuje. Bosancima da budu normalni kao što jesu normalni. Eto. Da se drže svi zajedno, to je jedini put u sreću. Da se drže prethodnih dokumenata i da se probaju sjesti za isti stol i dogovoriti o pravičnosti zastupanja svih naroda iz Bosne. Kako ti se čini i da li bi podržao ove posljednje ideje i priče o promjenama granica na Balkanu, prekrajanjima? Pa bi. Zbog čega? Zato što su granice i postoje da bi se prekrajale. Ne postoje ni jedna granica koja je bila večna. Je li tako? A mi znamo ovdje da to prekrajanje granica kod nas često znači i sukobe. Pa šta ćemo sa tim? Pa može i bez sukoba. Uopšte nije problem. Samo treba da sednu ljudi da se dogovore. Pa mislim da ne bi. Mislim da ne bi. Zbog čega? Pa to bi dovelo do ratova, sigurno. To je jedini razlog. Ovdje to ne može mirno, ne može dogovore. Nema šans. Nek se dogovore velike sile oko toga. U principu sve što je rat, ne. Pa ne. Ne. Čega? Pa eto tako, ne bi. Zato što to može stvoriti mnogo drugih problema. A ako neko sa nekim želi da živi, a ako neko sa nekim ne želi da živi, kao i u porodici, u braku, jednostavno to treba da se bude stvar dogovora. Poslednje prekrajanje granice je bilo baš onako bolno, ali ne mora uvek da bude, kao ni razvod braka, kao ni ne znam ja šta. Ne. Zbog čega? Zato što to ne bi moglo da se uradi mirnim putom. Ratova nam je dosta. Apsolutno, apsolutno. Ne bi podržao menjanje granica, zašto bi? Jer nema logike ih menjati kad već postoje. Jedino to menja i kome odgovara, ali nama ne odgovara, građanima. Pa ne znam što da vam kažem. Stvarno ne znam, znači ne razmišljam kako god odluči većina, mislim, ja sam za to. Možda smo nešto naučili pa više nećemo ratovati, je li to neka poruka, je li nas nešto iskustvo pametimo? Pa nema potrebe, pa mislim, mlađe generacije pogotovo, oni znaju mnogo više od nas, mi od njih treba da učimo. Mi matori, još matori od nas, mi treba da se zapitamo, mi bi trebalo se sklonimo, da pustimo mlade, da oni odlučuju. Što smo mi smo prekraćivali i vidimo kako se završilo. Čak i na Balkanu može uz dogovor. Pa pazite, ja imam kontakt sa mladim generacijama. I njih baš briga i za politiku oni imaju potpuno neku drugu sferu. Oni kad idu u Zagreb na turnir, oni ne idu da bi pobedili Hrvate, nego da bi se takmičili sa svojim vršnjacima.